Sada već možemo reći, gospodine Coliću, da je osnivanje Kancelarije za mlade u Srbiji u potpunosti opravdalo očekivanja. A kada reč o našoj kancelariji i uopšte o aktivnostima tokom minule godine, na neki način da sumiramo sve to, šta biste vi podvukli i istakli? Pa, pre svega bih rekao da smo promenili svest ljudi o tome kako se treba obhoditi prema mladima i kako izaći u susret njihovim potrebama, odnosno kako oslušnuti šta oni zapravo zaista žele, šta im je potrebno. Te 2009. godine, kada smo mi osnovali Kancelariju za mlade u Srbiji, to, u Pirotu to je bila pomalo nepoznanica kod naših ljudi, međutim, na kraju smo došli do onoga što to zaista treba da jeste, deo neke gradske uprave koji je pre svega usmeren na to da pruži mladima onu vrstu podrške koji preko redovnih institucija zaista oni nemaju. U Pirotu smo to učinili preko Kancelarije za mlade, Omladinskog kulturnog centra i ZIP centra za mlade. Omladinski kulturni centar je bio i ostao primjer jednog dobrog javnog partnerstva između Udruženja građana Osveženje i Gradske uprave Pirot. ZIP centar za mlade je odgovorio potrebama za samozapošljavanje i povećanje zapošljivosti mladih u gradu Pirotu. Omladinski kulturni centar i sam festival Osveženje, oko koga se zaista on nekako i profilisao, pokušali smo da zadovoljimo kulturne potrebe mladih koje njima ustanove, institucije redovne jednostavno ne pružaju. Koliko smo u tome uspeli, vreme će da svedoči, ali mi se vodimo onom rečenicom jednog proslavljenog rokera koji je rekao, ako je Rolling Stones doprineo da rock and roll bude 1% bolji u svetu, mi smo svoj posao završili, pa ako je Omladinski kulturni centar i Osveženje Fest doprineo 1% poboljšanju kulturne ponude u gradu, mi smo na pravom putu. Ono što nam ostaje jeste da širimo tu ideju i da što više ljudi okupljamo oko toga kako bi uspeli, jer ta organizacija raste i u jednom trenutku bi zaista možda i mlađe generacije trebalo da se uključe u sve to i postanu okosnice, jel tako, samog festivala i kulturnog centra uopšte. Dok ovo govorite, očigledno da se provlači jedna jasna nit, dobra saradnja lokalne samouprave, uprave grada i Kancelarije za mlade. Da li to možemo reći i sa resornim ministarstvom? Ministarstvom omladine i sporta? Da, svakako. Prvo, treba reći jednu stvar, da smo mi, da je lokalna samouprava u Pirotu zaista izašla u susret. U onoj zabrani zapošljavanja grad nije mogao nikoga, još uvek nije niko formalno zaposlen na mesto koordinatora Kancelarije za mlade. Međutim, putem forme društva sa ograničenom odgovornošću, odnosno putem ZIP centra, mi smo napravili nekakav, premostili smo nekako taj problem, tako da i ole postoje ljudi koji se time bave. Dakle, to je specifična forma, Pirot, Novi Pazar, još samo par gradova imaju neke specifične forme kod Kancelarije za mlade. Što se tiče resornog ministarstva, mi svake godine sarađujemo sa Ministarstvom omladine i sporta, učestvujemo u kreiranju zakonskih odredaba, učestvovali smo u izradi zakona o mladima, učestvovali smo u izradi nacionalne strategije za mlade, akcionog plana koji prati tu strategiju, tako da smo uključeni u sve procese koji se dešavaju na nacionalnom nivou i ljudi iz ministarstva i sa zadovoljstvom pominju grad Pirot kao primer dobre prakse u raznim oblastima, ne samo kulturnog centra i ZIP centra za mlade, već i u projektima koje gradska uprava realizuje preko njihovih konkursa. Kada već spominjamo projekte, jedan od važnijih, a reč je o pomoći mladima u seoskim, ruralnim sredinama. Projekat koji je tako održiv, koji će trajati, a jedan od onih važnijih projekata iz prošle godine. To je, da, mi smo prošle godine završili projekat koji se zove Naša zemlja. Tu smo pre svega želeli da animiramo one ljude koji su teško zapošljivi i teško samozapošljivi u ruralnim oblastima. Sa druge strane i ljude koji imaju ideju da svoj poslovni poduhvat vežu za voćarstvo. Mi smo donirali 1500 sadnica u raznim selima u Pirotskom okrugu. Poenta je bila da ljudi te sadnice zasade na svojim parcelama,
kako bi o njima zaista i brinuli. I onda smo, pored dokaza o vezanosti, bilo kakvoj pravnoj za te parcele, mi smo njima zajedno sa poljoprivrednom stručnom službom održali određene obuke i mogu da vam kažem da je učinak 100%. Polovina onih koji su uzeli sadnice su dokupili posle toga nove sadnice i taj proces se širi. To je zaista jedan od interesantnih projekata gde smo, pored toga što smo imali zadovoljne korisnike, ispunjene rezultate na projektu, stekli jednog, mogu da kažem, pouzdanog partnera koji se ogleda u poljoprivrednoj stručnoj službi. Zato što idu i drugi projekti koji su finansirani od Evropske unije, tu pre svega mislim na IPARD, gde će oni biti servisna tačka za te programe, a sa druge strane nama je interesantan partner u programima koje možda budemo planirali, a vezani su za ruralni razvoj. Ono što bi također hteo da pomenem kao najsvetliju tačku u prošloj godini, to je projekat koji se zove Znanjem do posla. Projekat koji finansira Švajcarska agencija za razvoj i saradnju sa Srbijom, a koji realizuje IP Consult u Srbiji i pet lokalnih partnera. Mi smo jedan od pet lokalnih partnera na nacionalnom nivou i putem tog projekta smo donirali pirotskoj privredi oko 15 miliona dinara, odnosno pomogli da taj novac tu dođe, a radi obučavanja novih kadrova, što direktno doprinosi zapošljivosti mladih ljudi, odnosno zaposlenosti mladih ljudi u gradu Pirotu. Ono što je veoma interesantno, označili smo i romsku populaciju kao teško zapošljivu grupu, gde u partnerstvu sa Udruženjem građana Ternipe na istom nacionalnom projektu takođe radimo